Ma neću da ocjenjujem, to je bre o minusu, ljudi. Stanite u red, čekajte, buraz, svi ćete imat svoje. Zatvori lokal, nije ni za triku. Ok, ljudi, došli smo da probamo bakinu klopu, videli smo da ceo internet bruji o tome, većina ljudi kaže da je brutalno, neki kažu da je loše, došli smo ovde na licu mesta, sada je oko 8 uveče i mi smo prvo hteli da naručimo kod kuće jer sam ja bolesna, međutim izašlo nam je obaveštenje na Globu da kao pola stvari nema, tipa nije bilo burgera, nije bilo bureka, nije bilo nekih radnih stvari, došli smo ovde da probamo da kupimo zato što, ne znam, mislili smo kao da je do dostave jer smo čuli da su pretrpani i tako dalje, međutim ni ovde nemaju ni burgere, ni burek, nemaju sendviče, znači nemaju dosta stvari, otprilike roštilj i palačinke, manje više jedino što imaju. Hoće biti kupusi paradajz storije, da sad čekam, neće biti, a? Cijeli dan predaš kad mi nemamo. Ja ću umreti ovde, mnogo vruće, brate. Ja imam... Kako? Snimam sebe, da. Jel ne smije se snima ili... Smije. Ok. Ja ću fiskao bilet. Ja ću naručiti. Da, sandvič srpskom piletina. Piletine nema, burgera nema. Pa šta ima? Bureka nema, sve ostalo je roštilj. Da, ono brzo nešto onda, mi smo svi htjeli burgere. A? Punjena. Dobro, uzmi ti punjenu, šta ću ja? Uzit ćemo Veri pileće file, ja ću baciti kej. TikTok. Brate, pregledem uzem, šta fali? Kako zoveš na YouTube? Sareza. Sareza? To je ona Sareza, ona... Da, nemojte me vređati, molim vas. A nije baba, nego... Šta igra onaj Counter Strike? Nisam, igrala sam tipa... Minecraft, Roblox i tako. Da. Možemo da naručimo? Mi naručujemo pre vas. Ja ću ovu rešenicu. Čekaj bre, ja naručujem. Ti naruči je. Znači, šta si rekao ti? Punjena? Punjena jedna. A zatim pileći file i batak. A vidi ovo što se bacuje. Ova palačinkarina. Sandviče ste rekli nemate. Pomfrit onaj. Može. To je to. A iskreno, jako mi je čudno to da nemaju robu sada jer kao, mislim, okej, skoro se relativno otvorilo, ali sa druge strane kao utorak je, ja kapiram da dostave svih tih materijala kako god, znači dolaze ponedeljkom uglavnom, tako da to je eto mala zamerka, ali dobro, probat ćemo ono što ima pa ćemo drugi put probati ovo što sad nismo mogli da probamo. Nema priloga, nema ništa od priloga, čekao sam pola sata, odvratno je soja. Žive palačinke, vrate, žive palačinke, ali tako? Palačinke odvratne. Jedino dobro u ovom lokalu je ova radnica ovdje što radi. To jeste, samo ovaj hrvatski naglasak je dobar. Znači, čekam sad baku prasa da reaguje na ovo. Dođi vamo, platim jedan has, pukao sam 800 dinara, pojeo sam kurčinu. Čekaj, Bubi, jesi pojeo palačinkarinu ili kurčinu? I palačinkarinu sam pojeo, poglabao sam palačinkarinu i ono je odvratno i ono je odvratno isto. Mislim, nije, ono je kao okej. Ne, sad se zema, mislim, ono je kao okej palačinkarina, a sve ostalo je odvratno. Znači, nemojte pucati po 100 dinara. Nema priloga, ali nema priloga ništa. Znači, tražio sam tartar i burger sos da se ne bi udavio. Nema ništa, znači... Nema običan pomfrit. Nemaju sandviče isto. Nemaju ništa, znači... Kaže ima sve... Zatvori lokal, nije ni za triku. Znači samo roštilj u principu imaju palačinke, da. A treba toliki kej. Inače, malo su neorganizovani, iskreno da vam kažem, nemaju brojeve porudžbina, mislim da bi to trebali da ubace, jer je to realno top stvar. Znači uzmeš porudžbinu i samo, znači, ceo taj paket numerišeš i prosto kažeš koji je broj i to je to. Jer ovako ove radnice samo kažu rešilica, ovo, ono, mi smo tipa naručili 5 stvari, tako da kad će da bude kao naša porudžbina, ne znamo, znači, bukvalno, mislim, mi možemo da dođemo kad je pljeskavica koju smo naručili, ali šta ko je to od nekog ko je naručio pre nas, razumete? Tako da, to bi trebali da ubace, realno. Ljudi, vratili smo se, znači, sad kad su se malo slegli utisci, znači, u lokalu je katastrofalna atmosfera, najiskrenija, znači, meni je čudno da prvo u utorak, znači, nemaju pola menija i nemaju pola priloga, što znači da kogod im je zadužen za porudžbinu, definitivno ne radi dobro svoj posao, ili su možda, ne znam, očekivali da će se manje prodati i tako dalje, ali opet nije kao da se lokal otvorio juče, pa nisu znali, ali opet s druge strane otvorio se nedavno, tako da možemo da kažemo i da je kao zbog toga to okej. A druga stvar koja je definitivno, znači, samo organizacija, prodaje, pripremanje i tako dalje, znači brojevi bi, po meni, znači to je savjet, brojevi bi trebali da se uvedu, mislim zato što je katastrofa, milion ljudi bleju u lokalu, znači dišu, tamo je 500 stepeni unutra, znači ljudi se guraju preko reda i tako dalje, znači stvarno mislim da bi brojevi rešili bukvalno 2/3 posla, tako da, ali nema veze, ajde da mi sad kao ne ispademo hejteri, mislim znam da ispademo hejteri, ali stvarno pričamo onako kako jeste, razumete, ajde da probamo hranu. Inače, moja sestra je vamo van kadra, ona inače ne voli
da se snima, ali čućete u svakom slučaju. Da mi vama prvo pročitamo, znači ovako. Uzeli smo punjenu pljeskavicu, to je uzu Pavle, koji je već pojeo pola. Ja sam uzela batak, Vera je uzela pileći file, uzeli smo rebrasti pomfrit i uzeli smo palačinkarinu. Sve je ukupno 1700 dinara, to su te cene. U principu videla sam kao neki ljudi se žale da su cene previsoke, svako ko jede po gradu će reći da su to te cene, možda su više tipa 20 dinara, ali generalno to je to. Ajde da probamo, okej. Pavle, u stvari ti prvi, ti si jeo, znači kako ti se čini? Najiskrenije reci, znači nemojte bude blam ili nešto. Sviđa mi se pljeskavica, znači meso. Dobar je burger sos, dobro. Dobra lepilja, ako imaš dobar punjena pljeskavica, dobro. Sviđa mi se, dajem za ovo, dajem 8,5 od 10. Dobro, a što nije 10? Mislim, znam kao da je glupo pitanje, opet ispada kao da hejtujem. Ne hejtujem, zanima me, okej, zašto nije 10? Čekao sam pola sata za ovo. Jeste, znači, dobro, ajde to, ali dobro, znači, za ukus kao, ocenjujemo sad ukus. Ukus kakav je, ne znam, šta, znači, šta ti fali da bude 10? Jesi ti glup? Više začina. Pa to su prilozi, to je opet organizacija. Znači, ali sviđa ti se meso, sviđa ti se sve. Znači, dobro, ajde da kažemo da je 10 od 10. Znači, pošto nije bilo začina, to je već, znači, do organizacije i tako dalje. Vera, ti si to tvoje probala, kako ti se čini? Pa dobro je, možda ocena 9,5 od 10. Znači da je baš dobro meso, a? Da. Sad me baš zanima kako je. Jedino što mi se ohladilo. Da, dobro, mislim da. Ne volim nešto preterano piletinu, ali mogu da jedem i meni je okej. Super, okej, ajde ja sad da probam, znači. Ne, znate šta, ja verujem da je super meso jer su svi youtuberi hvalili meso i stvarno im verujem, tako da, ajde da vidimo kakva je mesa. Šta je tvoje mišljenje? Isto 9,5 od 10, znači vrh. Sad sam zagrzla kao samo meso, tako da, eto, ako ocenjujemo samo meso, znači 9,5 od 10. Zašto nije 10? Ali to je do mene, zato što malo mi je slanije za moj ukus, ali ja generalno imam taj problem, razumete? Znači nije kao sad do ove pljeskavice i kao zbog toga, znači inače bi bilo 10 od 10, verujem, znači da nemam taj problem da bi bilo 10 od 10, ali ja generalno, znači šta god da pojedem, sve mi je preslavno, ja znam da meso mora da se soli, da ne bi propadalo, bla bla bla, ali eto, ajde onda da kažemo da je 10 od 10, meso je stvarno vrh, ajde probamo sa ovim zajmičkama, prilozima, bla bla, pa da vidimo to kako je. Jel, jeste dobro? Jel, dobro je? Odlično. Dobro je, bez šalje, dobro je, brate. Proštilj je vrh, majke mi. Znači, isplatilo se čekanje. Prilozi su dobri, znate šta, ovaj urnebes mi je, pokazat ću vam sliku, urnebes mi je delovo nekako malo mršav, zato što je kao svetlije boje, ali ukusan je. Stvarno, znači, ne mogu da kažem, dobro je. Njam. Pavle, što mi njackaš u kameru? Sada pređemo na drugu stvar. Repka, nismo pojeli ni ovo. Pomfrit. Dobro, ajde, uzmi pomfrit ti prvi, ajde, pošto si već pojel kao da. Sada, pomfrit. Ovako, to izgleda. Pomfrit smo pojeli već pola, jer smo bili gladni dok smo, pošto stvarno smo dugo čekali, pa minimum pola sata, ako nije bilo i 45 minuta, jel da? Oladio se, nije dobro, oladio se, to je do nas, to smo mi putovali prosto, ali pomfrit, najiskrenije, to smo komentarisali i u busu, da pomfrit je stvarno kanta. Znači, žao nam je, prvo nije slan, znači ja sam rekla da ne volim kad je mnogo slano, ali ovdje nema grama soli, znači stvarno, drugo, ukus je baš bez veze. Mislim kao, maltene, ne mogu da kažem da je kao da jedem krpu, jer se osjeti kao krompir, ali baš je loš kvalitet pomfrita, znači stvarno, to bi trebalo da se popravi, ne znam koja je ocena, bukvalno 1 od 10, znači meni se ne sviđa. 2 od 10. Jesi ti probala pomfrit? Vera, drži ti. Mislim, nije loš, ali kao... Ovo je pa ne klasičan iz prodavnice, da. Meni je okej. Koju bi ocenu dala? 5 od 10. 5 od 10, da, znači pomfrit je definitivno promašaj, žao mi je, znači, ali stvarno, eto, svi mi kolektivno, znači... Propali pokušaj. Da, a zato meso je vrh, volim ovo, daj da pojedem ovo. I ljudi, znači, highlight, ja mislim, celog Bakinog poslovanja je definitivno palačinkarina. Tako da, sad nama se sve iscackalo, naravno, zato što stavljaju u ovim kesama, vidite. Mislim da bi trebali da stavljaju onim kartonskim kao koje mogu da se zatvore, ali ajde, nismo htjeli da davimo radnike jer su bili u gužvi i tako dalje. A, nešto mi je palo, čekaj. Sve ćemo da usvinjimo, ali šta da radimo, tako, mislim, mi smo putovali, tako da kapiram da bi bilo mnogo bolje da smo tek krenuli. Koliko sam ja skontala, ovo je waffle. Zato mi malo i nije jasno kao zašto je palačinkarina. Ne znam koliko vidite, nije mi palo, ja 3 pojem da mi pada, okej. Znači ova kutija je malo veća, tako da scam, razumete, znači kao ispada da je veća, a nije. Okej, ljudi, ja znam da ovo izgleda čudno, ali... Ne, samo, daj meni bre. Okej. Bata čuva seku, razumete, bata čuva seku, pogledajte.
Kako je? Je li punjeno nečim? Nije kakav skem, znači Bako baci punjenje, ja volim kad je znači to Pa šta će ti punjeno. više krema, ima sa spoljašnje. Pa ima, ali ja nekako volim zato što vidiš da se sve rastopilo. Čekajte što ti meni ovo da, znači ja bukvalno se raspadam, ja sam se sve upropastila, oh my god. Ja, mislim, žao mi je, tako je kako je, ali ja volim kad onako, znači, puca krem, razumete, znači kad ima dosta. Ljudi, ovo je, znači, ovo je vrh. Ocena, koja ti je ocena? 10 od 10, ko baki pimpek. Misliš da je to baka radio po svojoj veličini, ja? Da, pitao sam Anju, rekla mi je. Onda Anja ne može. Znate šta, po meni je 8 od 10, testo je vrh, ali krem je neki, nije mi prosto. Nije ovo eurokrem. Misliš da jeste? Sve je slično eurokrem. Čekaj da probam opet, ja mislim da ovo nije neki eurokrem. Koja je kupila Cicamacu. Ovo definitivno nije eurokrem, neki jeftiniji je krem, znači meni se bar tako čini. Ili ne znam, možda mešaju pola-pola, mislim, ja sam radila u kafićima pa znam, tako neke fore, ono kad se pravi plazma shake sa pola bebitom, pola plazmom. Ali okej, testo je vrh, znači stvarno ne mogu da grešim dušu, testo je vrh. Vera, jel hoćeš da probaš ovo? Preskočit ću nekako malo. Ništa neće, ja bi sad pojela, ali kao treba prvo da pojedem ovo slano. Ok, ljudi, ajde ovako, za kraj, ja mislim da jedino nismo dali ocenu za ono na početku, znači kao ambijent u lokalu. Vera nije bila sama, tako da ona samim tim nema što da oceni. Ajde ti Paula, znači, nekako čekanje, ovo, ono, bla bla bla, znači daj ocenu prosto i reci, znači koliko, kao kako se čini tamo, znači stavim. Ma neću ti ne ocjenjujem, to je bre u minusu, ljudi. Znaš šta, po meni jedino, znači ona devojka, ona radnica iz Hrvatske, znači mnogo izluči atmosferu. Vi niste svesni, znači Bako, moraš joj dati povišicu ono 30%, znači sigurno, verujte mi, ja nisam snimila, ali ona je u jednom trenu kad su ostali radnici otišli na pauzu, znači letila od roštilja do vaflova, do palačinki, stavila priloge, pucala račune, davala dostavlja, znači ona stvarno, ja mislim da ona tu glavna, meni tako deluje, znači ona sve radi devojka, tako da ja mislim da ona, znači tu drži otprilike, znači radi posao koji ostali ne mogu da stignu, mislim ne kažem ja da su ostali radnici lenji, ja ne znam kad su njima pauze i tako dalje, ali znači stvarno u lokalu je raspad sistema. 2 od 10, znači radnici izloči prosek najiskrenije, tako da, ne znam, to je najveća zamjerka, znači meso je vrh, pomfrit, eto bez veze je, mogo bi da se promeni ili ne znam da se možda malo, tko znam, mislim da se promeni u principu. Što se tiče, znači, mesa, vrhunsko je meso, stvarno, znači ja ne znam ko je ishitovao meso, taj laže, znači bukvalno lažu ljudi koji hituju meso, znači meso je prejako. Jedino, eto, znači organizacija utorkom, znači u sred nedelje, da nema pola menija, to mi je stvarno onako nekako amaterski. I brojeve, ljudi, znam da 5 puta ponavljam, ali brojeve uvedite, molim vas, znači zato što prosto pogubit ćete se, razumete, znači mnogo ljudi pleju unutra na jedno mesto i može se desiti da neko izađe da ne plati ili, ne znam, videla sam neki snimak, je baka stavio na story kako mu je tipa neko ukrao neku kocu i tako dalje, znači prosto mislim da to samo otežava posao, ali eto, znači sve u svemu, znači najbitnije je kakvog je ukusa meso, tako da baš me briga što je raspad sistema, sljedeći put naručujem preko Glova, tako da meso je vrh, znači vrhunskog kvaliteta i jedno čekam da probamo burgere i sve ovo ostalo što nismo probali sada, tako da će ići part 2. Ostavite like i subscribe ako hoćete part 2. Hvala vam što ste gledali i to je to, vidimo se, ćao! Doviđenja!